Hoću da vratim Nemanju zvezdu. Koga bre da vratiš? Onog tvojeg iz Manchestera? Pa to je Nemanja, vidiš, on ima ugovor, tamo papir, pečat, potpis. Neka padne s neba, sve jedno mi je. Ali on je jedini ko može da preokrene sve. Duju, ugasi. Početak. Moja je zvezda! Moja je zvezda! Moja! Kako misliš da samo uđeš unutra? Mislim, treba ti oružje. Tako rade u filmu. Srce svoje sam sprema da ti rasto za te. Da ljudi ko jedan. Mato, Ziho, Goske, Keljac. Sad. Nije mali. Hrti dom, gledali, ne stupavate! Fuj! Ja. Očima padnemo nesvest. Baš mi je zabavno družiti se sa tobom. Artiljero. Ko? Neki umetnik koji ne promašuje.